Čovek je putnik u vremenu i prostoru, a taj put može preći sa više ili manje zadovoljstva ako uspešno zna da zaobiđe prepreke, odnosno ako ispred svake ne gubi previše dragocenog vremena. A kako vi živite? Dragi naši slušalci, evo nas u segmentu Kako živite i ovoga jutra to ćemo da pitamo našeg sugrađanina Nenada Adamova. Nenade, vi ste psiholog u Kulturnom centru Kikinda. Prvo da vas pitam za zdravlje, jeste li dobro, može li se? Nadam se da sam dobro, ja se osjećam dobro i nadam se da su i naši sugrađani, odnosno slušalci takođe dobro, što im želim. Nenade, kako vi živite? Evo, ja imam priliku da naše sugrađane pitam kako žive. Može li se danas u našem gradu, može li se u našoj zemlji, ima li poteškoća ili, što se kaže, ima mesta malo i za luksuza? To što sam ja psiholog uopšte ništa ne znači živim kao i svi drugi. U Srbiji je jako teško, to svi znamo, povodom svih ovih dešavanja koja su nas zadesila i tragedije koja će imati svoje posledice dugoročne. Život sve nas prosto, kako da kažem, zadesi eto u nekom trenutku. Moj život je opet specifičan sticajem okolnosti i mog hendikepa i svih ostalih momenata koji su opet lični. Znači, svi mi smo u okolnostima u kojima jesmo i svi mi smo na neki način u interakciji sa sredinom, znači niko od nas nije sam za sebe, tako da sve što se reflektuje u najširem smislu i u državi i u gradu utiče na svakog od nas, pa tako i na mene. Verujem da nije lako, međutim, što se kaže, naš narod je čudan. Kada je najteže, onda smo nekako najbolji, bar tako kaže. Pa ja mislim da je to kod svih ljudi tako, znači bez obzira kojim narodima pripadaju, prosto pokrenu se neki mehanizmi preživljavanja, opstajanja. Mene često pitaju, pa kako ti uspevaš? Mislim, meni je to prosto čudno kad me ljudi to pitaju. Kako ti uspevaš, ne znam, sve to da postigneš, odakle ti toliko energije? Pa ja kažem, pa znate kako, nije to pitanje energije, to je pitanje opstanka. Šta vi želite od svog života, kako se dogovorite sa sobom, od toga sve zavisi. Znači, mogu ja da, kako da kažem, da se povinujem okolnostima i da odustajem od nekih stvari, ali ja onda od svog života neću dobiti ništa ili jako malo, a to meni nije dovoljno i onda, kako da kažem, dogovoriš se sa sobom šta hoćeš, kažem mi odatle ide i ta energija. Ja kažem, nije to nikakva posebna energija, meni je to prosto čudno kad mi to kažu, nego je to prosto opstanak, da li ćeš da opstaneš ili ćeš, šta ćeš, ili te neće biti. Nenade, pored vašeg ustaljenog posla, da li možda nalazite malo vremena i za neke slobodne aktivnosti, da li imate neki hobi? Šta radite u slobodno vreme? Imam hobija koliko hoćete. Mislim, šta se u stvari sve podrazumeva pod hobijem, pretpostavljam da ovo upravo što ste rekli. Moj hobi, ako mogu tako da kažem, je muzika, film, pozorište, knjige, tu može biti naravno literatura koja je beletristika, može biti stručna literatura, najčešće moram da priznam to literatura sada koja je stručna u poslednje vreme. Imam naravno, ima se slobodnog vremena, samo opet zavisi kako čovek i to vreme strukturira, znači kako ga organizuje, na koji način ga osmisli, to je naravno druženje sa prijateljima, kontakti, eto, to je. Da li će možda ovog leta biti malo vremena i za neki lepi odmor, neka banja, možda planina, more? Moram da priznam, kod mene je teško zato što to uključuje neke stvari za koje vam treba, to se danas tako, ajde da kažem u trendu, kaže personalni asistent u prevodu, treba vam lični pomoćnik, znači treba vam neko ko će da vam te tehničke stvari olakša. Ja u ovom slučaju to nemam i ajde, ako već pričamo o tome, bilo bi dobro da iskoristim priliku kad već pričam sa vama,
bilo bi dobro da se u ovom gradu pokrene i za ljude kao što sam ja, ali za i recimo starije ljude i ljude koji imaju neke slične probleme u smislu kretanja, u smislu želje da odu na odmor ili na neko drugo mesto, da se poradi na tome i pozivam da one koji odlučuju o tome ozbiljno razmisle da se poradi na tome da se organizuje u gradu služba personalnog asistenta koja bi trebalo, to postoji naravno, postoji u Beogradu, postoji u Novom Sadu, postoji u drugim mestima, ali kod nas, koliko ja znam, izvinjavam se ako je nešto na tom planu pokrenuto, ali to meni nije poznato, kod nas to u našem gradu ne postoji. Znači, jesam za to da se ta služba, ako je moguće, i za dobrobit i drugih građana, ne samo mene, pokrene i onda bi to, pretpostavljam, olakšalo i svakodnevni život, a i, želju da se ode, recimo, negde na odmor. Nenade, zahvaljujem vam mnogo na izdvojenom vremenu, ne bih vas više zadržavao, želim vam mnogo sreće i zdravlja u narednom periodu, pa da se čujemo još po koji put ako nemate ništa protiv. Hvala i vama svako dobro i slušaocima i ostanite dobro.